dan, ja sam Tadija Čeluković, a moj današnji gost je pisao knjigu Ivi Andriću, svojevrsnu ljubavnu poemu kojeg najstrastičnije mrze oni koji ga nikad nisu čitali, a svoju mržnju doživljavaju kao versku i nacionalnu obavezu. Ovim rečima Miljenko Jergović opisuje knjigu Sunce ovog dana, pismo Andriću, a ja sam srećan što prvi video intervju na internetu času sa Salome imam čas da uradim sa Vladimirom Pištalom. Dobar dan i hvala što govorite za Salome. Dobar dan. Rođeni ste 1960. godine u Sarajevu i malo prepomenuti Miljenko Jergović, kažu da ste vi Sarajli, ali da se reljef Beograda utisnut kod vas, što se ne da menjati. Da li im je draži Beograd ili Sarajevo? Ja sam u Beogradu živao skoro ceo život. Ja sam, moj tata je u stvari, više moj tata živo u Sarajevu nego što sam ja živao. Moj tata je bio direktor one univerzitetske biblioteke, one čuvane knjige, kuće tamo pored Miljacke. Ja sam vrlo rano u stvari došao u Beograd. Ja se šalim, kažem da sam išao u Arkanovu osnovnu školu i u Đinđićevu gimnaziju, stvarno jesam. Ali je moj otac bio u Sarajevu, osim toga sam imao rodbinu u Mostaru i nikad nisam izgubio kontakt. Svake godine bi mesecima za leto. Je bio u biblioteke. Jest. I od svake godine bi preko leta i zime išao tamo, što je jedan dobar deo godine, otprilike kao što sad provodim u Beogradu. Ja predem u Americi, a u Beogradu sam jedno 4 meseca godišnje, tako da sam uvijek imao tu vezu sa Sarajevom, ali sam živio u Beogradu ceo život. U književnosti ušli knjiga na poetske proze Slikovnica, zatim Noć i Manifest i novelom Kortova Malteze. Vi ste krenuli poetskom prozom, ali kako vam deluje književnost u Srbiji i regionu bez knjiga ozbiljne poezije u književnama, pogotovo što predajete u Americi, a trenutno dobitnik Nobelove nagrade Bob Dylan je jedan tako tipičan pesnika i prevodili ste Čarlsa Simića, vašeg omiljenog srpsko-američkog pesnika. Baš je bilo lepo što je Charles nedavno bio ovde, pre par nedelja ili koliko je bišao, sad je nedavno bio pre nedelju dana, bio je, pa ja sam u Penu bio s njima i onako smo se videli pre toga i bilo mi je drago i znam da je njemu drago što je u Beogradu posle toliki godina. Pa i on isto pisao poetske proze kad ste njega pomenuli. Interesantno je da ste Boba Dinalna isto pomenuli kao pesnika koji je dobio Nobelovu nagradu. Danilo Kiš je uvek govorio da je jako voleo da čita poeziju i da je poezija bila inspiracija za njegovu prozu. Ja mislim da ja bez poezije ne bih pisao prozu. Način na koji se reči, možda najekonomičniji izraz, najbolji odnos prema rečima koji je uopšte moguć, to je nešto čemu nas poezija uči. A kad jednom savladate to, onda to je relativno lako primeniti u prozi. U stvari, pesnici pišu odličnu prozu kada se nateraju da to urade. U nekoj emisiji rekli ste da je Brodski rekao da političari treba da čitaju poeziju, ali da vas pitam sada, nakon te poetske proze usledile su izbirke priče, Vitraž u sećanju, Priče iz celog sveta i Aleksandride. Što još povezuje ove tri knjige, sem činjenica su pisane tokom 90-ih? Pa Aleksandrida je, mislim, bliža ranijoj fazi moga stvaranja, koja je više onako odbijanje da se pristane na jedan zadat život koji je neki život sa najnižim mogućim imeniteljem, neka najobičnija, što jadnija, što običnija stvarnost, a jadna i obična stvarnost kao zadat život ne treba da se prihvati, to ne treba prihvatiti. Tako da je to su knjige pune mašte, to su knjige pune metafora koje jednostavno traže jedan drugi prostor pored ovog prostora. I ako malo pre ste pomenuli ovoga Brodskog, on je video jezik poezije, jezik politike kao antipode. Jezik politike je potpuna devalvacija reči, a jezik poezije vas uči šta reči mogu da budu i vraća dostojanstvo rečima. Dakle, čovjek načulji uši, Bože, kako se ovaj čovjek dobro izražava, Bože, kako je ovo dobro rečeno, i prosto ostavite jedno poštovanje i kažete, ja bih voleo da budem sposoban jednog dana i ja sam želeo isto da budem sposoban jednog dana to da radi. E, na tragu toga su moje te knjige, dok druge knjige priča su na neki način suočavanje sa onim što se dešavalo 90. godine, jednostavno svet se urušavao okolo i čovek ne može da se, eskapizam je po meni delimično legitiman. Kad vi odete negde na neko putovanje, to je neka vrsta eskapizma iz svog života. Ali ne možete neprestano živeti ignorišući ono što se dešava oko vas i 90. godine su pokušali da se jednostavno nađe neki smisao u onome što se dešavalo. Ja inače mislim da je kultura, pre svega kultura, jednako smisao. Bila je neki moto kao lepše sa kulturom. Nije sa kulturom lepše, nego je sa kulturom smisaonije, a bez smisla život nije život. Tako je. Potom ste napisali prvi roman 2000. godine, Milenijum u Beogradu, i u tom romanu su pisali svi veći francuski mediji.
Ako jedan pisac u intervju u internet časopisu Salome kaže da nema pravog vremena za pisanje prvog romana, te da je svako vreme pravo i krivo, šta biste vi rekli, kada je pravo vreme za pisanje prvog romana? Vrlo mi je teško da kažem. Obično ga pišu ili mladi ljudi ili ljudi u zrelim godinama, ali u književnosti uopšte nema pravila. To znate i vi sigurno već. Jednostavno, onda kada skupite dovoljno hrabrosti i onda kada osetite da je to krenulo na pravi mogući način. Moguće je napraviti i prvi roman ili prvu, ne znam, priču ili bilo šta kojom niste zadovoljni, pa onda kasnije dorasti do toga. Jedino je, ono što sam ja uvek govorio i to uvek savjetujem svim mladim pisima, uvek stavite svoj zadatak malo više u odnosu na ono što mislite da možete. Pa onda dorastite tome u procesu. Nemojte... Ili iznenadite sebe. Iznenadite sebe i... Još jedna stvar. Svaka priča i svako delo umetnosti je neka vrsta vozila. Jednostavno kao neki voz u kome sednete i on vas odveze od tačke A do tačke B. Ako vas je ostavio na tačke A, onda ste platili ovaj za kartu za prevoz koji niste dobili. Ali on istovremeno menja i vas. To je poznato, da jedna knjiga koju vi krenete da pišete i kad je dovršite, malo ste drugačiji čovek kada ste je dovršili. Tako da sam uvek mislio da treba dorasti tome, a umjesto da stavite neki neambiciozan zadatak sebi koji onda uradite, pa šta? Ali šta ste time dobili i vi, čitalac? Baš tako. Onda da vas pitam, postoji li knjižena Jugosfera? Vjerojatno postoji. Ja sam jedno vreme imao dilemi oko toga, jer pravo da vam kažem, nije mi bilo jasno toliko toga posle raspada Jugoslavije kako stvari stoje. Ja mislim da mnogim ljudima nije jasno ni sada. I međutim, nažalost, ne postoji tržište knjiga. Kada bilo bi lako odgovoriti na vaše pitanje, kada bi ljudi na prostoru jednog istog jezika, jer je meni uvreda inteligencije da se to ne smatra jednim istim jezikom, mada svako ima pravo da ga zove kako hoće, ali kad bi čovjek mogao da ne prevodimo dva puta jednog istog francuskog ili nemačkog pisa, da, pa i da i ne izdajemo, to su mala tržišta, znate, 1500 knjiga ovde, kada bi se te knjige izdavale zajedno i kad, ja znam, ja sa mojim izdavačem, mi smo švercovali te knjige kao kokain, izuzev što bismo kokain lakše prošvrcovali, jer tu postoje kanali, nešto neka tajna onako sa podignutim kragnama, ali to bi bilo, kada bi postojalo tržište knjiga, onda bi sigurno postojala, a i ovako postoji jedna veća cirkulacija nego što je ranije bilo. Da. Ono što je mene posebno iznenadilo je što ste vi rekli da je vaš najveći strah od smrti. Zašto ako imamo u vidu da su kultura, umetnost i knjige večne? To je primordijalno. To nije nešto što čovek kontroliš. I to je jednostavno tako. Rekli ste da je vaš omiljena reč bljesak. Da li postoje neki mladi pisac koji se kao bljesak munje stvorio, iznenadio se, ili možda neki student? Uvijek iznenadi me, nemojte me smatrati stručnjakom za literaturu, jer sam ja, prosto imam previše stvari, jedan američki izraz, previše stvari na svom tanjiru. Zato što ja predajem istoriju američku i svetsku i onda kad to završim, ja onda sednem i pišem svoje stvari. Onda pored toga postoji neki privatni život, prijatelji i tako, tako da ja čitam koliko mogu, ali se uopšte ne smatram stručnjakom za to. Ono što me iznenadi, ne možda pisati u celini, iznenadi mi, ne morate ni da budete pisac, kada neko kaže nešto interesantno. Jer ovo što sam govorio o ovom poetskom načinu izražavanja, koji je superioran način izražavanja, on je svojstven svim ljudima. I ljudi mogu da vas iznenade na ulici, sagovornik, neki član porodice, bilo, Andrić je jako bio svestan toga, on je neprestano držao otvorene uši za te bljeskove reči među nama, a osim toga bljesak su i detalji koje primetite. Detalji koje primetite su kao deo nekog drugog sveta koji ste kroz neku ključavnicu videli iz ovoga svakodnevnog života i to su ti bljeskovi koji su mi važni i koji ja onda nekako utkam u ono što radim. Upravo tako i Nikola Tesla je rekao da je loša moć zapažanja veliko neznanje, a sada da kažemo da ste napisali dva romana o Nikoli Tesli. Prvi je Tesla mladost koji izašao je 2006. godine i koji ste pisali, ako se ne varam, dvije godine, a drugi je Tesla portret među maskama za koji ste dobili prestižnu Ninovu nagradu i to je vaša najprevođenija knjiga. Nalazi se u raznim čitankama i prevedena na mnoge jezike, a i čak i u Americi. I da li je tajna vašeg stvaralaštva strpljenje? Što nijednu knjigu niste napisali ispod dvije godine?
To se prosto desilo tako. Ja sam, svaki čovjek je nestrpljiv. I legitimno je biti nestrpljiv. Ja sam vjerojatno jedan strpljiv čovjek koji se, nestrpljiv čovjek koji se naučio strpljenju prosto iskustvom. U stvari, ovaj prvi roman je deo trilogije, a drugi roman, Tesla portret među maskama, je čitava ta trilogija zajedno. Ovaj prvi je sadržan, u drugom samo je izašao kao prvi deo. I onda jednostavno sam shvatio, to sam, morao sam tako ozbiljno, Tesla jako mnogo znači mnogim ljudima i onda pišući o tome morali ste biti odgovorni u svakom smislu i prema činjenicama i prema osjećanju i da pokušate da otključate svet toga jako tajnovitog čovjeka. Ja sam u krajnjoj u jednom trenutku rekao to će trajati do Božje volje. To će trajati dok to bude trajalo i onda me u jednom trenutku Nenad Šaponja, moj odličan izdavač, zamolio ili malo pritisnuo i rekao da li bi to moglo da bude do avgusta. To je bio početak leta, ja nisam vjerovao da to može, ali kao mnogo puta u životu nije loše imati deadline i to malo gurne čoveka i tako sam konačno posle 8 godina završio priču o Tesli. Mnogi veliki pisci kažu da je inspiracija reč za amatere. Ali u čemu vi pronalazite fascinaciju i inspiraciju? Prvo, inspiracija uopšte nije reč za amatere. To ljudi, Neil Gaiman je rekao o seksu, ljudi koji kažu da je seks precenjena aktivnost rade nešto pogrešno. E, ljudi koji kažu da je inspiracija precenjena reč rade nešto pogrešno također. Ne, sve je, vi morate da radite, ali ništa ne bi postojalo bez inspiracije. A inspiracija je jednostavno, kako da kažem, postoje prizori koji svetle, postoje reči koje svetle, rečenice, i to je nešto što vas privuče. Neko je to nazvao odnos prema svetu po principu svrake. Svraka kupi predmete koji svetle. Ako je to prsten, uzet će prsten. Ako je komad nekog, bilo šta što svetli, ona to skuplja. E sad, možda ne svetle iste stvari meni i vama, to je sasvim u redu, nego skupljanje tih specijalnih i momenata i reči i situacija i zapleta, ali meni su najvažnije slike. Ja polazim od slika i obično završavam slikama. Za vaš roman Venecija, kritičari i čitaoci kažu da se po mnogo čemu razlikuje od onoga svega što ste napisali. Vi tu imate i neke čak autobiografske delove gde pišete o mladosti, o svojoj. I kažu da ste tu knjigu napisali zato što ste mnogo voljeli Veneciju. Ali zbog čega ta knjiga zaslužuje posebno mesto u vašem stvaralaštvu? Ja jako volim tu knjigu. Jako sam vezan za nju. Venecija je jedno mesto, kao što je Tesla poseban čovjek, koji u nekim aspektima kao da nije čovjek. Izvinjam se što vas prekidam, ali u ovoj knjizi vi na prvoj strani čovjek kažete da je venecijansko sunce, američko sunce. Pa da, ja vjerujem u taj drugačiji kvalitet stvari. Jednostavno, nešto sam razmišljio, ja inače mnogo volim putovanje. Sad za Veneciju i ja nekad mislim da su neka mesta deluju kao droga. Ne da supstance deluju kao droga, nego dođete na neko mesto i ono deluje na vas. I prosto počne što bi rekli klinci da vas radi. I Venecija je jedno, kao što je čovjek, Tesla čovjek različit od drugih ljudi, tako je Venecija mesto drugačije od drugih ljudi. Ono je ni na zemlji, ni na vodi. Ni u istoriji, ni van istorije. Ni sasvim vesela, ni sasvim setna. Jako, jako zanimljivo mesto koje ljudi ili jako vole ili ne vole, ja sam ga jako voleo. Jednostavno, kad sam došao tamo, odgovor zašto sam ga napisao, hteo sam da napišem običan putopis koji bi bio možda 2,5 strane. I to je nastavilo da izvire, jednostavno nije prestalo. Pitali ste me šta je inspiracija, pa ono što je jače od vas, ne možete vi sad racionalno kontrolisati inspiraciju u svemu, nego ona mora da vas vodi. To je jako važno. Ne možete vi naređivati sili, čovjek je manji od sile. I jednostavno je to nastavilo da se dešava i to je naraslo na nekih 200-300 strana koje sam ja sveo na manje. To je jedna poetska knjiga koja zaista ispituje duboko jedno mesto i još nije to bilo koja Venecija, to je slovenska Venecija. To je Venecija viđena sa ove strane Jadrana i sa doprinosom naših ljudi kroz stoleća o tom gradu za koji ja mislim da je najljepši na svetu. Uzgred budi rečeno, bila je naša narodna poslovica mleci cvijet, a Carigrad svijet. Što je značilo da je Carigrad Istanbul najsvetskiji grad na svetu, to je New York onoga vremena, a da je Venecija najlepši grad na svetu jer je mleci cvijet, znači ono što je lepota. Znači toga je čak i epski pevač bio svestan ovoga što sam ja sam otkrio, naime da je to najlepši grad na svetu. Sada ćemo kratka blic pitanja da vam postavimo. Recite mi koja je vaša prva asocijacija na vašu kolegu i pisca Vladimira Kecmanovića?
Dobra rečenica. Nikolu Malovića. Mediteran. Dragana Velikića. Centralna Evropa. Emira Kusturicu. Moć da posmatrača svojim slikama uhvati za grkljan i za mošnice. Matiju Bećkovića. Duboko poznavanje jezika. Miroslava Krležu. Eseističar. I za kraj Ivo Andrić. Dubina, melanholija i jedna rečenica koju uvek pominjem kada se o njemu govori, da nikad ni o jednom čoveku ne kaže reč koja ni podaštava i rastužuje. Hvala. A vaš aktualni roman Sunce ovog dana naprosto uzburkao je književne krugove u Srbiji, to je da kažem onako po klišeju knjiga koja se čita i povlači. Ono što je meni bilo interesantno dok sam čitao ovu knjigu je što u jednom pogledu citirate Dragutina Tadijanovića, najstarijeg hrvatskog pesnika. Pa da li znate možda u kakvom su odnosu bili Ivo Andrić i Dragutin Tadijanović? Ne znam. Dobro. Ono što bi još htio da kažem je da ste rekli da ste ovu knjigu pisali da bi ljudi zavolili Ivo Andrića. Povredi li vas onda kada neko ružno govori o njemu? Pa pravo da vam kažem, povredi me. Ali sam se naučio da ne reagujem tako. Ja mislim da osobina koju naši ljudi imaju najmanje je mogućnost da odgovore na provokaciju. Naime, da ne odgovore na provokaciju. Jer ako odgovorite na provokaciju, vi ne pratite sopstveni tempo života, nego nečiji drugi. I Andrić je bio čovjek koji je umeo da ne odgovori na provokaciju. On je bio diplomata, to je kada... Meni je simbol toga Martin Luther King. Znate, veliki borac za crnačka prava i građanska prava. Kada su njega intervjuisali, on je govorio neke najnormalnije stvari o pravima crnih ljudi, i uvek bi ovi ti novinari bi ga onako slušali sa malim podsmehom. A taj podsmeh je značio, ti misliš da si stvarno čovek, jel? Naravno, odgovor je naravno da mislim da sam čovek, ali on je uvek uspevao da se na tu neizrečenu provokaciju ne upeca, nego da nastavi da govori ono što on želi da kaže. Takav je bio i Andrić i takav treba da bude svako od nas u stvarima do kojih nam je stalo. Jednostavno, treba uvek i ponovo uvek reći ono što želimo da kažemo, a ja govorim o humanizmu Ive Andrića, o emotivnosti Ive Andrića, o jednoj vrsti iracionalnosti u njegovom delu koja je previđena i o jednom stvarno dubokoj želji da se razumeju drugi ljudi. On je razumevanje poklanjao svim ljudima, a ironiju je ostavljao za sebe. I jedan mi čovjek kaže, pa u tvom delu ispada Ivo Andrić neki dobričina. Naravno da je dobričina. On je radio ogromno dobročinstvo našoj kulturi, pre svega time što je toj kulturi doveo Nobelovu nagradu, što je mnogo više nego da je platio piće ne znam kolikom broju kolega, što je jedan zadatak bez kraja, ako to postavite sebi kao zadatak, ali osim toga njegovim novcem od Nobelove nagrade i od još jedne federalne nagrade izgrađeno je 1000 biblioteka u Bosni uz koji su išli i asfaltni putevi. To je neka vrsta zadužbine ili vakufa, kao što je most bio takođe zadužbina koja je ostavljena svojoj domovini, tako da Andrić nikad ništa nije napisao, samo da je ostavio 1000 biblioteka, to je isto veliko dobročinstvo kulturi ovoga prostora, tako da naravno da je on učinio jako mnogo dobra i to samo treba ponavljati bez obzira šta neko drugi može da kaže o tome. Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu za književnost u 69. godini života i do tada je bio cenjen pisac u jugoslovenskom establishmentu. Možete li zamisliti Andrića bez Nobelove nagrade? Za mene ne bi bio nikakav problem da zamislim Andrića bez Nobelove nagrade, ali bi mu to škodilo recepciji kod nas. Jer poznata je priča o tome da su mnogi ljudi vođeni ljubomorom. Postoji jedna arapska poslovica koju sam pročitao kod Ive Andrića, on je citirao, kaže: svaka se mržnja može ugasiti izuzev one koja je izazvana ljubomorom. Dakle, a ljubomorni ljudi nikad neće reći ja ne volim toga i toga zato što sam ljubomoran, nego će reći iz tih i tih razloga će pronaći. Znači, već je postojala jedna želja da se prokleta avlija
da se proglasi, gospođica, izvinite, ovaj manje važnim ovaj delom i tako, ne baš je bila Prokleta Avlija, ali onda kad je on dobio kad je dobio Nobelovu nagradu, onda je to jednostavno se raspršilo i uprkos tome, znači meni bi Andrić bio jednako važan pisac kao što je sada i smatrao bi ga dobrim piscem u bilo kojoj literaturi, što i danas mislim, i bez Nobelove nagrade. Ali Nobelova nagrada je najbolja odbrana Andrićevog dela protiv ljudi koji eto imaju potrebu da ga kritikuju. Sad kad ste pomenuli Prokletu Avliju, to je moja omiljena knjiga, zašto se nama spominje Fratadija Ostović, moj imenjak. Crnjanski je bio oduševljen knjigom Ex Ponto, u kojoj je pisao. Koja je po vama Andrićeva najbolja knjiga? Može li to da se izdvoji? Ne, ja sam sve čitao. Ja sam čitao i eseje i kritike i ono. I uvek ono što je meni najvažnije i što je meni glavni junak kod njega, to je taj njegov divni ton i način mišljenja. Ja to osjećam u bilo čemu što on napiše, jednostavno kao neki zvuk čela, kao neki i ovaj, nisam knjiga. Možda je Mara Milosnica najbolja priča. Ali sad ne znam da izdvojim iz knjige, jer sam ja u njima svima uživao, čak i onim koji se, ono što ja dobijam kod Andrića, kao što mi leči nekakvu avitaminozu, to je ta njegova divna rečenica i način mišljenja, a to nalazim svuda kod njega. Samo bih hteo da pomenem da kod nas obično se pravi to razdvajanje kao Andrić prozaista, a Crnjanski pesnik. Crnjanski je bez ikakvog oklevanja smatrao Andrića velikim pesnikom. Tako da to što ovaj ljudi često govore o Andriću sigurno nije ono što je Crnjanski mislio i govorio o Andriću. Ono što ste sad kad ste spomenuli Crnjanskog i Andrića, u ovoj knjizi kažete ja uopšte ne verujem u knjigi, uopće ne verujem, ali Andrić veruje. Parafrazirao sam sada jedan citat od Crnjanskog. A Ivo Andrić uporedili ste i sa Federikom Fellinijem, zbog čega? Zbog ogromne emotivnosti koju su ljudi prevideli kod njega. Ljudi su govorili da je Andrić svinga, da ne mogu da ga razumeju uopšte, a on je u stvari nam sve rekao u svom delu o sebi. Ja uopšte ne mislim, on je govorio toliko otvoreno, vrlo često je bio kritičan o sebi, govorio je da se često osjeća kao najgori među ljudima, da mu mladost nije bila ni lepa ni dobra, da se mora u celog svog života da se nosi sa velikom budalom, misleći na sebe, koja je od njegovog života pravila stalni pakao. Malo je naših pisaca i pisaca uopšte koji toliko otvoreno negde rekao da je nezadovoljstvo sobom konstanta njegovog života. I onda je govorio o svojim nesanicama, o svojim posrnućima, o svojoj lenjosti, on je govorio mladim ljudima ovako u razgovoru, nemojte me smatrati primjerom vrednog čoveka jer sam imao mnoge trenutke lenjosti u svom životu. Znači on je potpuno otvoreno govorio o mnogim problemima svoga života, samo su ljudi to odbijali da prihvate jer su hteli nekakav trač, neko drugo priznanje, neku mokriju vodu, nisu prosto uzimali ono što im je on nudio. Ako pogledate njegove junake, vrlo retko su to neki prominentni ljudi, to su ljudi na dnu života. Ako ima narodna poslovica, ko se ne da poznati, gledaj ga s kime se miješa. To je kod Vuka Karadžića. A pisac se miješa sa svojim junacijom. Pogledajte Ćorkana, to je otprilike najniži čovek u toj kasabi. Da, to je, ja kažem, da bi njemu prvom Hristu toj kasabi oprao nogi. Jer, znate, kad Hrist vaskrsne, on se prvi put ukaže Mariji Magdalene. Jedan čovjek kaže zašto njoj je najviše bio potreban. Tako da onaj koji je na dnu društva, njemu je on najviše potreban. Ja mislim da je to možda Andrićev najdraži junak. On se neprestano identifikuje sa njime. A to vam je kao kod Fellinija. Fellinijevi junaci, pogledajte Kabiriju, pogledajte skoro svi njegovi junaci, to su ljudi koji jedva kontrolišu svoj razum i svoje dostojanstvo. A to su i Andrićevi junaci, znači veliko saučešće i velika suzdržana strast. Zašto suzdržana? Andrić je previše cenio emociju da bi je prostituisao previše cvetnim izrazom. I mislio je iz poštovanja prema emociji morate izražavati na što kontrolisani način. Sad kad ste govorili o Andriću i njegovom stavu prema mladima, postoji jedna anegdota koja kaže da kada su studenti dolazili kod Meše Selimovića da ga pitaju koja je to definicija gospodina, on je rekao Ivo Andrić. Ali... Pa to se može i za Mešu reći. Može, da. Vi u ovoj knjizi pišete i rekli ste da vas je Andrić formirao kao niko od pisaca, te da ste na Drinić Uprija čitali prvi put sa 7 godina, znači 1967. godine, 6 godina nakon što je Andrić dobio Nobelovu nagradu za književnost.
Sa 17 godina ste čitali sabrana dela, tako se bar seća vaša mama i vi. I kako ste tada videli to? Da li ste videli drugačije u odnosu kad čitate možda danas, Andrić? Pa, ja vam ne garantujem da sam ja razumeo na Drini Ćupriju u 7. godini, ali hoću da kažem, prosto je bila tu. Te rečenice, ti zapleti. Posle sam se vraćao, čitao sam i na engleskom, predavao sam i u Americi, jer sam izabrao kao jedan od svetskih romana. Tako da, ja vam nisam možda najbolji svedok za te stvari, zato što ja više insistiram na kontinuitetu, nego na razlikama. Ja više mislim da sam ja jedna osoba kroz sve ove godine, mada bi se mogao napraviti argument da je to upravo suprotno, da se čovjek toliko menja da ni ne primećuje. Ali ja sam uvek mislio da je to jedna priča koja je dopričavana. Mogao bih da vidim neke detalje, recimo u ponovnom čitanju Travničke hronike primetio sam nešto što ranije nisam, ali moguće je da sam u tom, kad sam imao 17 godina, kad sam to pročitao, primetio neke stvari za ceo život koje možda kasnije i ne bih. Nekako to je deo te po meni deo iste priče, to celoživotno čitanje, Andrić. Zbog čega vam je bilo trivialno da pišete Dragi Ivo, umjesto Dragi Ivane? Da li je to zbog one pesme Ivo, Ivo, samo živo? Živo, živo, brate Ivo. Nekako mi je bez veze. Tako da mi je Dragi Ivane... Da li sam zvao Ivan? Ili je to vaš umetnička sloboda? Ne, on stvarno se zvao Ivan. Mislim, čovek u krštenici se zvao Ivan. Ali se zvao Ivo i potpisivo se kao Ivo, ali ako hoćete baš kako u krštenici, zvao se Ivan. Nego znate kako je, to je malo lično. I svako ko piše to osjeti. Treba vam jedna prava doza intimnosti i prava doza distance. Ja jako poštujem Andrića i što kažem, ja mu persiram i u mislima. Tako da je ovo Ivo meni bilo malo previše preblizu. Dragi Ivane mi je bila prava mera i prava distance. Kada bi danas, hipotetički govoreći, Ivo Andrić bio živ, šta mislite, šta bi rekao o knjizi Sunca ovog dana? Ništa. Ne bi rekao ništa. Bilo da mu se svidjela ili bilo da mu se ne bi svidjela, on ne bi u oba slučaja rekao ništa, jer je on, kao što ste rekli, bio pravi gospodin. Nakon Nikole Tesle, Korta Maltezea, Nikola Aleksandra Makedonskog, Ive Andrića, koja je naredna ličnost koju ćete obrađivati u svojim knjigama, pošto vi kada vas pitaju čemu trenutno razmišljate, vi kažete da uvek razmišljate o onome što ćete naredno pisati? Jeste, to će biti jedna bezimena devojka iz Boke, iz 17. veka, i tu će priča biti važnija nego sama osoba. Sama osoba neće biti osoba iz istorije. I ne bira čovek svoje teme. Teme biraju čoveka. Nisam ja sada napravio katalog poznatih ljudi. Andrić je prosto uvek sam, čitavog života sam želeo da napišem ovu knjigu i tačka. Ali ja nemam tu ideju da sada biram nekog novog čoveka po istom principu, nego nekako teme vas nađu. I za kraj, u sredu, 18 časova, ovdje će se održati vaša promocija Sunca ovog dana. A koja je vaša poruka mladim čitaocima i deci koja imaju želje da se bave pisanjem knjiga? Prvo, jako mi je drago što se uopšte bave time. Drago mi je što i to zanima. Kao što znate, to nije tipično u ovom vremenu i ja to apsolutno pozdravljam i uvek sam nekako osjećao veoma... Snažno sam podršku osjećao i izražavao mladim ljudima koji se bave književnosti. Rekao bih opet, upotrebio bih Andrićeve reči. Kaže, uvek postavite svoj cilj visoko. Kaže, delo će uvek pasti nešto niže od onoga što smo planirali. To je priroda života, ali svoj cilj uvek postavite visoko. Hvala mnogo. Hvala. Na razgovoru. Bio ovo pisac Vladimir Pištalo, a vi dođete u sredu u 18 časova i posetite promociju jednog od naših najvećih savremenih svetskih pisaca. Hvala.